Tradicija horskog pevanja u Staroj Pazovi duga je nekoliko decenija, ali bilo je i godina kada hor nije postojao. Pre 17 godina osnovan je gradski hor Stara Pazova i pod ovim imenom radi bez prestanka. Ovo mi je treći hor po redu što se tiče ovog odraslih. A što se tiče dečjih hora, dok sam radila u školi, to je bila obaveza. I drago mi je da je Ana, kad je otišla u penziju, počela da radi ona sa slovačkim horom i postiže dobre rezultate. Horsko pevanje je nešto što se jednostavno voli ili ne voli. Ne možete shvatiti šta znači stati ispred hora i dirigovati, dobiti tu harmoniju, tu melodiju koja pokreće sve. Ne, to se ne može opisati. Ja ne mogu to opisati. To je kod mene velika ljubav i ja sam uporna jako, a ja i volim to da radim. Volim hor, pogotovo u kombinaciji sa nekim instrumentalnim kompozicijama. Dakle, hor može da bude dobar efekat sa pevanjem, sa samoglasnicima, a može da bude ovako da iznese jedan celovečerni koncert uz pratnju tamburaškog orkestra kao što je večeras. Mislim, u odnosu na folklor i na ostale ove umetničke grane, da je hor na nižoj grani, da tako kažem, po interesovanju i publike, a možda i muzičkih stručnjaka. Možda bi trebalo malo više obratiti pažnju na hor. Gradski hor Stara Pazova izgradio je ime prepoznatljivo po raznovrsnom repertoaru i koncerte, uvek izvodi sa gostima, tako je bilo i ovog puta. Uz pratnju kvarteta i tamburaša Ljubinka Lazića izveo je stare, poznate, zabavne, starogradske i narodne pesme i bio je to jedan od posećenijih koncerata gradskog hora Stara Pazova.